Ovo su svi čekali. Mlađan Jovanović dobio je priliku da pokaže koliko je dobar kao nedeljni vođa, pa je došlo vreme i da kaže ko su potrčci za ovu nedelju kao i omiljena ličnost. Dosta sam se namučio oko toga, gledao sam šta je dobro iz rijaliti da neko od ljudi sa kojima sam dobar da ne ispadnu. Meni je ovde najaktuelnija priča što se tiče Anabele Gagija, primetio sam juče da su krenuli da komuniciraju i znam koliko Gagi ima želju da uspostavi normalan kontakt sa Anabelom. Mislim da Luna ovde najviše ispašta. Slažem se da je Anabela ovde crkne, upada u svađe, mučno mi je da gledam jednu majku da se kida kao i Gagija. Možda nema na faci da se vidi, ali sve to utiče na njega. Tako da bih ja postavio Anabelu i Gagija, rekao je mlađe. Da nije bilo tebe, ne znam da li bi uspostavili. Mlađe je mirovnjak, ja sam ovo očekivala onog momenta kada sam prihvatila da dođem u reality. Šta da kažem, zabole me da izvine publika. Mlađe je možda učinio dobro delo, svejedno mi je očekivala sam ovo, rekla Anabela. Ovo što i rekla, ja sam nju pozvao da popričamo za ovu situaciju, užasno ovde, znao sam i ja da ćemo jednom biti. Šta može da bude, pa nemam šta da dodam, generalno mi napolju razgovaramo o našim problemima. Bićemo interesantni, trudit ćemo se da te neke stvari koje su se desile dok sam ja bio ovde da se ispričamo. Mislim da će ona biti raspoložena za to, kad smo već krenuli da pričamo, nastavit ćemo ako ne bude spavala tih 2-3 dana, mislim da će više spavati nego što ćemo pričati, rekao je Gagi. Zanimljiv izbor, što da mislim, ja sam to očekivala još i ranije da će da budu, samo je bilo pitanje vremena, rekla je Luna. Potom je mlađi izabrao i omiljenu ličnost i odlučio se da to bude Nina Babić, ali pokuša da isprovocira tako što je prvo spomenuo Mijonu Jovanović. Ovde su se dešavale neke stvari između Nine mene, provocirala me je, iskreno dvoumio sam se. Ja ću njoj sad pokazati da nisam isti kao ona, tako da eto stavit ću Mijonu ovaj Ninu, rekao je Mlađan Jovanović. Jedva čekam reklame, dodajem i bacim glavu u WC šolju, pustim vodu, bila je sarkastična Nina.